Šta da mu napišemo još, šta da mu napišemo još? Izgledaš kao hleb. Ja volim hleb. I zdravo, ja sam Jelena i čak bi pomislio igram neku ozbiljnu igricu. Zašto imam slušalice na ušima, ali ja u stvari igram samo IMVU. I šta će mi slušalice, slušam muziku, zato što ne mogu da igram igricu, ne slušam muziku. Dobro, znači, ovo je naša lepa devojka, nisam ja nebrinjica, ne mogu da mi je zašto se zvuka lepa. Ali što idemo u četiri umove i idemo da smaramo ljude. Never give out your password. Znate kad je Vavanu hakovao neki Arapin zato što je ukucala losinku? Iseš ga. Ok, evo me. Vidi. Uuu, kavaj len! Kavaj desne! Šanj se. Uf, kako vije bud mene. Jas, queen, jas. Volim što imamo ovoliko butine. Uuu, cute boy. Uuu, jas, queen. Ovo je neki, kako se zajmo. Ajmo svi mi koji slušate K-pop, koji je ovo? Taeyang, pitaću sestru, ne znam. Hey, Yahn, nice toes. U kom sam rekla, lepi palčevi. Notice me, senpai. Primeti me! Osobno, lover nas ne voli. Ne znam šta mi priča, nije ni bita. Idemo mi, ja se zabavljamo, ne treba idemo ni. Što bi volao da sam u ovome, da je ovo moja igronica. Znači, sviramo bubnjeve, ajmo sviramo bubnjeve. Ne, sviramo gitaru, jas, queen! Inače, ja sam uvijek tada da sviram gitaru, ali ne znam. Šta mi, nešto me 100% ogovara. Ajmo unicorns. Ne Spanish, ne Espanjol, ponovo Espanjol. Ko još voli reklame? Ja. Ej, da imamo nekog slatkog dečkića, da mu kažemo da ima lepe tabane. Footwork, o moj bože, neko voli naš stopala se mene. Šalim se, inače, stvarno ne volim stopala, ali... Eno ga, ćemo da igramo s njim, Čekaj. Hej, lijepi palčevi. Baš idemo zajedno. Pitaću ga li voli špagete? Ne, pastu, ne znam kako se piše špageta. Moram prestanem da izgledam kao geja napisao. Make America gay again. Inače, ja sam za Trumpa. Šta da mu napišemo još? Izgledaš kao hleb. Ja volim hleb. Zašto ga nema? Otišao nam je! Zato me za prijatelja! Ajmo, Ash. You look straight. Nisam gej. Mogu biti oba. Ko je sad tigar? Bon, shut the phone. Volim tog tigra. No! Don't leave. Ne mogu da nađem prijatelja. Kažite kako me volite. A ja ne mogu da nađem prijatelja. Volite me! Oče se tuče. Rekla sam mi da je ružna. Ja to nikad ne govorim, ali... Žao mi je, oče se tuče. Izvini, nisi ružna. And you're white. Bon, give mommy her phone back. No! My phone! Moj telefon! White Bon! Kinkatovat će me! Govore da se smirimo. Ajmo dalje. Focusing, Portuguese. Ne. Ajmo language, samo English. Da morate pričati English. Ne. Možemo nemački, jer mi nemački najbolje ide na svetu. Ja se jako mnogo derem. Ja se izvinjam, sada se izvinjam. Znate kako, ja ne mogu izviniti. Moram da skinem slušalice iz razloga što sebe ne čujem koliko glasno pričam. Mi se preglasno. Meni muzika drnda tu i onda ja vam drndam sve glasnije. Tako da vam letimo vas tišamo. Ajmo dimo. Halo. Du stirstin, meine Tür. Hallo, du stirstin, meine Tür. Vidi koliko je ovo sramota. Damn it, is this not German? Vidi mace. Gde su mace? Kace. Za niko ovde nije Nemac, niko. Ja učim nemački, ali nisam tako dobro. Meine Freunde der Sonne, ich gehe auf. Ide! Ovaj ide! Ko je ovaj anime lik? Ja ne znam, ko zna... Odgovorit ću mu na komentar. Šalim se, odgovaram svima na komentar. Mislim da svima, ali ono, čitam sve komentare. Why hello there? Da, ovo ne vidiš svaki dan. Major key alert. Što ste svi tako stali, sad ću ja stanem tu. Što smo ksot. Sad ćemo na slika, moram na slika, prešli smo goals! Snimam, inače su like... Što smo pretty! Ko je Daju? Daju-chan! Daju-chan! No, Daju-chan, no. Hi! Javljaju mi se! Hi!
nosite mi igračke. Baničan mi se javila. To je muško. To je muško. A ne, šta gašio? Annyeonghaseyo. Means hello in Korean. Ne. Jo! I'm gonna eat an empanada. Šta je salangeahae? I taki on je presladak, oh my bože! Voli K-pop, ja ne volim K-pop, tako da mi joj malo sađujem. Ali dodat ću ih sad za prijatelj, ne voli god sad. Acceptivala me Baničan, oh my bože! Šta Tamara radi, šta ja radim? Empanada! Evo kako... Kako anime fanovi lijepo odgovore i kako normalni ljudi loše odgovore. Hejtovali su me, smarali su me, a anime... Zašto kogod snima gameplay automatski poludi? Sama sam učarinka! Imaš teši... Torta! I need sugar papi. I need sugar papi. Devojčica, zasela si na konja ako nisi znala. Kako je mali! Vidi ovo! Vidi ovu... Emila, vidi ih kako su mali. Mala, staću na tebe. To joj govorim inače. You're huge. Ja sam ogromna. To se ne govori devojci, okej? Okay? I'm a lady. I'm a lady. Svi, ova kaže, svi se to ljube. I snaguluju, a ja tu pušim cigaretu. Idem ja stavno da pušim cigaretu. I think it's a boy. It's a boy! It's a boy! Wanna get high? O, kaže su kawaii! Vidim kako on izgleda. On je kawaii. No, he's like swag. Wait. He kawaii? A ne, vidim u facu, kawaii. Be my kawaii. Jel imam neki outfit da je... Da nije kawaii? Ne, neću. Da, ovo. Da me sad voliš! Bići Elsa. Mislim, vjerojatno da imam 12 godina. Avaj, nešto Kenja o ljubavi, jo. Love is cooties, cooties, germs and poopy, nešto. Twitch the room does. Oh, šitica Elsa. Let it go! Da, ću da završite to što me... Zato što ne znam što više da radim. Tako da, to je to za danas. Ako vam sviđalo, lajkujte, ne zaboravite da shareujete, da se subujete na moj kanal. Tako da, vi mi pišite u komentarima da li da igram još ovoga. Meni se ovo jako sviđa ako me lako snimim. Bukvalno mi pola sata treba snimim, sad ću editovati i to je to. Koliko je gameplay stvari brutalan. Da, i da, mi se vidimo u sljedećem klipu.